I ministarstvo unutrašnjih poslova zavladala je prava panika. Informaciju o ubistvu tadašnjem predsedniku Srbije Slobodanu Miloševiću saopštio je šef državne bezbednosti Jovica Stanišić. Svedoci su kasnije prepričavali da je Milošević ostao celu noć budan. Sredinom 90. godina počinje intenzivnije medijsko eksponiranje Radovana Stojičića. On je počeo da se pojavljuje u televizijskim emisijama i redovno je bio član špalira koji je ispraćao predsjednika Miloševića na razna putovanja. On je bio blizak Slobodanu Miloševiću u tom smislu što je u okviru tih svojih aktivnosti umeo da isepa, sakrije određene beleške i prijeve koje su vodile na aktivnost Slobodanovih sina ili Slobodanovih nekih saradnika i tako dalje. Tako da to je to prijateljstvo, mislim da takav vid prijateljstva je postojao, nije on neki bio baš intimni prijatelj. Karijera Radovana Stojičića, Bađe, bila je sve samo neobična. Tu podsjećam da je on učestvovao u operaciji Vukovar. Nakon tog vukovarskog epizode, Bađa je postavljen za pomoćnika ministra i to slavlje povodom tog postavljenja je obavljeno u kafiću Ari kod Željka Raznatovića Arkana. Bilo je priča, mislim, sasvim jasnih da je tu bilo i bacanja bombi od sreće i zadovoljstva. Dakle, jedan deo tog kriminalnog pozdravlja je bio veoma zadovoljan tim postavljenjem, što daje nagoveštava koji bi kasnije tog događaja mogao da bude. Tako da je Bađa veoma uticajan bio ličnost u policiji. O motivima ubistva Radovana Stojičića danas se samo nagađa, ali su mnogi spremni da se zakunu da mu je glave došao jedan posao van policije. Po gradu su počele brzo da kruže glasine eventualnog motiva ubistva Stojičića. Reč je o avionu koji je prevozio, odnosno švercao cigarete, koji letao iz Srbije za Crnu Goru. Međutim, Stojičić je sa svojim saradnicima javio pilotu da je navodno podmetna bomba i po proceduri avion je odmah sletio na prvi aerodrom, to je bilo u Nišu. Cigarete su odmah istovarene i zaplanjene. Međutim, po svemu sudeći, duvanska mafija nije to želela doprostiti Stojičiću i rešili da mu pokaže svoju snagu. Posle samo mesec dana Stojičić je likvidiran na najsurovi način. Bio je veoma rigorozan prema svojim saradnicima, ali istovremeno je učestvovao i u nekim operacijama švercom nafte, švercom cigareta, a kasnije tog događaja će pokazati. Ja bih njegovu likvidaciju i ubistvo ipak vezivao za taj neki tamni deo strane njegovih aktivnosti, uključivanja u te poslove koje je naša policija, nažalost, i državna bezbednost i javna bezbednost nije odolela. Ubijen je u trenutku kada se navodno dešavao sukob sa državnom bezbednošću, tajnom službom, oko akciznih roba, trgovine naftom, cigaretama i tako dalje. Prvi čovek policije sahranjen je 12. aprila u Aleji zaslužnih građana na Novom groblju u Beogradu. Sahrani je prisustvovao kompletan državni vrh sa Slobodanom Miloševićem na čelu. Imamo čuvenu fotografiju sa te sahrane gde se vide on, Arkan i ceo vrh praktično države u to vreme stavio na toj sahrani, ali istraga, kao u slučaju ostalih istraga, naprosto niko to nije ni vodio. Ako bi mi pogledali arhivu, to je saslušano nekoliko desetina ljudi da bi se to zamaskiralo, jer nemoguće, apsolutno je nemoguće da je vođena dobra istraga u tom momentu da ne bi se otkrilo o čemu se radi. Svi ovi razlozi koji su navedeni kao mogući motiv ubistva Radovana Stojičića Bađe nikada nisu dokazani jer zločin još nije rasvetljen. 7 meseci agonije, 7 meseci bezuspešne potrage za jednim Beograđaninom. Naša ekipa pridružuje se potrazi. Na mestu zločina sa Mašanom. Banjica, 28. avgust 2016. godine. Dan kada je Milenko Jovanović poslednji put izašao iz svoje porodične kuće. Otišao je kako bi svoje slobodno vreme utrošio družeći se sa prijateljima. Te večeri kući se, nažalost, nije vratio. Moj otac je nestao 28. avgusta prošle godine, znači 2016. Na vašaru u Rakovici, kod manastira Rakovica. On je svaki godin išao na taj vašar, znači nama ništa nije bilo čudno i neobično što on ide tamo.
Violeta je to veče otišla ranije na spavanje. Međutim, noć nije provela mirno. U neku dobu me probudio me neprijatan osjećaj u grudima. Mogu da kažem i bol. Ja inače nemam takvu vrstu tegoba. Nisam mogla da zaspim. I čekala sam da ga čujem, da li će on doći. Ali nisam se ovome nadala uopšte. Kada je shvatila da se Milenko nije vratio kući, njegova ćerka rešila je da zatraži pomoć. Ja sam prijavila njegov nestanak, ja mislim 30. službi 29. novembra, odeljenju za potrage. Nakon toga i sama je krenula da traži oca. Saznala je gde je provodio najviše vremena. Mesta na koje je on odlazio su uglavnom po Banjici i to su kafane na Banjici, gde ga jako puno ljudi poznaje. On je inače profesionalni vozač u penziji. Ono što bi možda mogao da bude uzrok nestanka je nešto na što njegova porodica nije obraćala pažnju. Do zadnjih par meseci on je stalno govorio kako njemu nestaju pare. I to je govorio uglavnom kad je pod dejstvom alkohola. Ali mi nismo mnogo pridavali pažnje tome. Inače, ja sam imala jako dobar odnos sa svojim ocem. Pored prijatelja sa kojima je voleo da provodi vreme, često su se mogli naći i oni koji mu možda i nisu želeli dobro. Pa to su vam uglavnom alkoholičari, izbjeglice, sitni lopovi, ali za takve ljude koji žive na taj način, opet ponavljam, mi nismo imali novca puno, ali za takve ljude jesmo. Šta se desilo to veče, ne znam. Čak mi je jedan njegov prijatelj rekao zadnji put kad ga je video da on bio jako zamišljen. Da li su baš ti ljudi upućeni u nestanak Milenka Jovanovića? Da li možda neko nešto zna, ali ne želi da kaže iz straha za sopstvenu bezbednost, ostaje da vidimo. Violeta, kao ni policija, ne odustaju od potrage za ovim čovekom. Prvo želim da se obratim svome ocu, a koji je živ, naravno. Da mu kažem da se naš život, moj posebni, cele naše porodice, promenio od kada njega nema. Znači, ja više ne živim život. Ja živim jednu agoniju, jedan očaj. I najviše na svetu bih voljela da se on vrati kući. Ukoliko je neko video čoveka sa slike, neka se javi najbližoj policijskoj stanici. U selu Glogovica kod Aleksinca večeras su od udara struje poginuli 46-godišnja MM i njen 16-godišnji sin DM. Prema prvim nezvaničnim informacijama, tragedija se dogodila tako što je žica kojom se njihova kuća napajala strujom usled vetra otkačila i pala blizu deteta. Navodno, dečak je uhvatio žicu koja je bila pod naponom, a majka je pritrčala da mu pomogne. Oboje su na mestu poginuli. Policija je odmah izašla na mesto događaja i uviđaju toku. Obavešteno je tužilaštvo. Nezapamćenoj tragediji prisustvovao je otac porodice, kao i njihove dve ćerke, koji, nažalost, nisu uspjeli da pomognu svojim najmilima.